sinoć je eto bilo lepo, svirali smo na velikoj bini, prilično jedinstveno iskustvo i zadovoljni smo celokupnim predstavljanjem naše muzike, a eto i samim tim i Srbije. Mi smo srećni i ponosni što smo deo tima, deo reprezentacije i siguran sam da pošto je naša muzička scena, odnosno muzičari koji će konkretno nastupiti ovde onako baš raznolika, ima tu dosta različitih muzičkih stilova i to će na pravi način dobiti neku širu publiku. Naša muzika je prilično mešavina zapada i istoka i verujem da taj deo zapadne kulture je onako približna tom svetu, a ovo što mi nosimo sa sobom, taj Balkan i istok je onako egzotično i onda ta neka kombinacija nam je otvorila vrata širom sveta. Dovoljno je različita da se svidi čoveku sa strane, a dovoljno poznata da opet može da je shvati na svoj način. Možda je to ta neka formula. Ali najbitnije je da verujem da, pošto su takve iskustva naša toku putovanja i nastupa širom sveta, da ta neka emocija koju nosimo sa sobom i energija je nešto što na prvu hvata ljude koji su skloni i koji vole ovakvu vrstu muzike. Ovde ima toliko puno ljudi sada i poznato je u kakvoj je situaciji svet i nekako smo u poslednje dve godine prilično bili zatvoreni u svojim kućama, u prostorima, vrlo malo se sviralo i ovo je onako jedno prijatno osveženje uopšte biti među ljudima i ponovo deliti svoju muziku sa njima.